su joj čista. I gledaj cvepli. Ja, krasa. Elutka draga. Nana neka prodaje. Vidiš ovo? Ovo? E, vidiš ovo? E. Ali hajde ovo se. Gledaj ovo. Ovako sam tražila. Čekaj, ovaj malen. Gledaj ovo. I ovaj malen. Od jedan je najveliki. Ovi prekraj sam. E, vidi gledaj, vidi kukuruza, brate. Prko ovaj. Znači, nije sve kako se čini u životu. Savršeno izgledaju glavu unutra. Ali opet su bolje nego što sam ovdje kupovala. U prodavnici bukvalno ne dođe 5 komada, 5 zrnadi marka. Ovi marka glažu su dobri. Dobar, dobar, dobar. A zato gledaj ovog. Ovaj vidi za sve ovaj kukuruz. Šta ću, ne mogu i tamo otvarati, sramot. E, dobro. Mama! Molim! Ja više mnogo na kre. Daj, Fikret, on će pojest. I džete ima. Uglavnom, idem da krenem čist mrkvu, pošto imam dosta. Koliko ću, ja ću, nemam pojma, vidjet ćemo. Otprilike imam ovdje neki teglica, otprilike ću krenut će zbiti me da krenem čistim, dok mi se napuni laptop, pa ćemo onda da otvorimo da vidim kako ide recept, jeli? Ne želim da pogriješim, želim da je pokiselim, ako niste znali, sada znate. Hajde krenem ja s čišćenjem, pa lako mi je za kasnije, kad je čista mrkva i sjeckana. Imam ovdje naj svoj sjeckač, evo ga. Na njega ćemo, pošto sa njim je lakše, na njega ćemo da napravimo kolutiće, da skuhamo mrkvicu, napravimo tu kiselinu i onda ćemo da pokiselimo i da grickamo. E, dobro. Ovo sam skontala. Da mi čovjek proda dvije kile mrkve. Od toga kilu ću da bacim. Ja rani, gledaj ove mrkve, mogu što se nešto ovo iskorijezi za neki džubrivo, za nešto, gledaj balan. Da iskuham ovo. Žao mi. Pa vam receptu ide 2,5 kg mrkve na tu određenu metražu. Ja sam ovo imala neke 2 kg, tako da evo pola sam. Rećemo da sam pola, neko od ima kilogram mrkve, od prilike, ne znam. Ipak su mi malešnjave i teglice, tako da ne želim da pretjerim. Dok ovo se isicka, mislim da će dovoljno, ne znam da li će. Ali evo kad ti skontaš, može brate stati u ovu teglicu. Bar jedno 4 mrkve. Ne znam, još ćemo nasickati ako bude bilo potrebno. 2, 4, 6 teglica, evo imam. Ovo ću ostaviti da imam za života. I za ručkove, svakako mi fali, kao što znate, jučer sam radila frižider, prazen mi je, i dalje, nisam sinoć otišla u prodavnicu, ali bitno mi je da sam kupila povrća, recept cvekle da imam, da mogu salate praviti, evo mrkve imam, kupit ću luka, to moram, mislim, to moram povrća pokupovat, mislim bi dobro, šta je ovo, šta je ovo, niko mi ne šalje više domaći. Domaći paradajz, by the way, domaći paradajz, ko živi ovdje ako nima paradajze, ko mi treba paradajz, mada sumnjam, ali eto čisto da kažem, tjeta koja mi je dala da probam njen paradajz, to mi je komšinica, u Donjoj Vagošći inače sije, dakle ima svoje voće, ima svoje povrće, voće i tako dalje, uglavnom prodaje paradajz, kaže ima toliko, ali to je već bilo, ima, pa ima i 2 sedmice, ali eto ne znam, možda još uvijek ima, kaže kante, kante paradajza ima, prodaje kilogram 3 marke, ukoliko nekom treba, eto da znate. Paradajz je stvarno divan, savršeno, znači ona se stvarno trudi oko svog povrća, nije uopšte, nema hemijskih tih derivata, kako se zove, pesticida i tako dalje, mlijekom zaljeva i slično i tako dalje i tako bliže, stvarno se žena trudi, tako da ovaj povrće je stvarno divno, ja sam pojela, ona mi je dala, ona inače meni svake godine da uvijek tako nešto malo povrća. Pa mi baš reče, kaže, eto, ako neko bude trebalo, pa čisto, eto, da znate. Nekako bolje mi opet kupim, mislim, ja kupim po ovim prodavnicama to što je napravljeno, to što je uzgojeno kako jeste. Kupujem, mislim, šta ću, kad mi je usput, razumiješ, ne mogu ja sad maks uzići na pijacu, mislim, blizu mi je pijaca, ali nekako. Opet mi je bliže ovu ovdje, ja mislim kukurze, realno sam danima kuham kukurze koji su smiješni naspram ovih, boga mi. A mama će nam pustati malo bečka.
sad se nađem na pijac, jao, rekao, glaj kukuruza, glaj sili. Tako da sam morala kupit. Hoću vam da nađem ovaj recept. Nemam batteries! Kako to moguće? Prosto moj mozak ne funkcionira tako da mogu da pročitam i da zapamtim recept, ja u toku kuhanja. I to kuhanje moram da se podsjetim, da vidim koliko dugo, koliko šer, ne mogu te detalje da zapamtim. Ako ne zapamtim detalje, bojim se uprskaću recept, jer često ne zapamtim i često uprskam. Tako da ćemo da pratimo recept. Ja sam našla neki recept na Kulinarici. Dakle, ima je kisela mrkva sa peršnom i češnjakom, pa ja neću da miješam. Kako sam uopće došla na ideju ovog recepta, iskreno budem, ja sam jednom prilikom bila kod svoje tetke i ona kaže, Ilka, imala sam viška, kaže, ove mrkve. Ja ne iznese nešto je pitu pravila, ne znam, neku tako jelo. Kaže, hajde probaš ovo, iznese tu kiselu mrkvu. Kisela mrkva. Sad kako ona kisela, ja ne znam, neću da je zemlji da je pitam, evo po ovom ćemo recept raditi. Mi se to jako dopalo, baš mi se dopalo. I rekla sam napraviti što, to je bilo prije 3 godine. Šalim se, ne znam, nerealno je to bilo. I ja sam rekla da hoću to da probam da napravim. Mislim, pored svih kiselina koji stvarno volim, i kisele paprike, i kiselo ovo, i kiselo ono, i turšije, mislim, uživam u tim stvarima, stvarno volim paprike, volim kiselo. Ta mrkva je baš nešto bila specifična, jednako mislila sam da nije uopšte zahmetljivo se napravi. Pa vidjet ćemo. Tako da sam odlučila da napravim. Za ovaj recept dakle ide 2,5 kg mrkve, samo da znate, kao da niste mogli pročitati. Pola litra, dakle za 2,5 kg ide jedna polovina, dakle to je pola litra alkoholnog sirća. Što znači da meni za 1 kg... Gledaj, ne imam. Imaš jedna još bombona? Imam. Hoćeš mi dati? Što znači da će meni manje? Pa ako je za 2,5 kg pola litra... Znači meni će treba neki... Za kilogram 200 ml. Da li? Opet ja radim mimo recepta. Hvala. Kako su dobre neke Haribo. 70 grama šećera, što znači da neću mi treba 70 grama šećera, nego 30 grama. 70 grama sol, što znači 30 grama. 70 grama ulja, što znači 30 grama. I pola litra vode, što znači... Znači, alkoholnog octa i vode, a isto. Dobro, po želji, grančice kopirca, male kapulice, po nekoliko češnjaka, po nekoliko zrnaca papra. Pa ja neću ništa od toga stavljati, ja ne znam, nije ona ništa stavljala. Ništa, idemo znači bez svega. Ne želim da stavljam mrkvu i češnjak. Cvekla i češnjak, ok, mrkva, I'm not a fan, not a fan. Gledaj se kako su vam napravili. Gledaj koliko komade su isjekle, znači komadina. Ja to neću, ja ću ko moja tetkica, ona je dakle neko lutiće, više mi njima je lakše da režu, mislim realno ja imam svoj tepervers, tako da ćemo na njega, pardon. Poljušite, operite i skuhajte u malo posljedno, vode sve 15 minuta, ne bude skuš prekuhan. Dakle, ne smijem ovaj prekuhan, što znači ja neću 10-15 minuta, nego ću je 8 minuta. Što? Zato što neće biti ovim komadima. Biće mi u kuglicama. Skontaš? Skontala? Jesi li skontala? Sad pričam jer ja nisam. Šalim se. Da li će moći stati u ovo mrkva? Ne mislim da mi hoće. Ugrijemo vodu. I da skuham ovu mrkvu. Koju još nisam ne pripremila. Ja idem da ovu mrkvu, dakle vidite koliko imam, valja mi ovo sve da... Da napravim u kolutiće i onda vam se javim, jel' tako? Mislim, što da ne. Vidi, opet mi ostane ovamo na kraj i opet moram sa ovim ježom da bacim. Da provamo s nožem, s novim. Gledaj, s nožem začas krugove. Ne peglam se. Mislim, jeste brže sa ovim, ali ako ćuš bacat onaj vrhić, ali ja ne želim da ga bacam. Hoću do kraja da je izrežim, bukvalno do kraja. Saprala sam i da li sam pogriješila, ne znam, jer kad sam sjekla sve ono fino se sjeju, kada tam reko svi mi se vitamini odoši. E sad idemo. Prokuhala mi je voda, ali sam je morala... Samo ćemo ih malo kuhat, zato što su stvarno...
skroz su sitne, ne želim da mi sve iskvasi, izvini da mi sve ode u vodu. U posoljenu vodu pišem, tako da ćemo da posolimo vodu. Znači ovo je prilike da posolim, stvarno ne znam koliko treba, zato što nemam ispraćena, ništa prinagom, kao sipam malo 100 kila. Kada što sam htjela? To nije ni važno. Više tegle da stavimo na 100 stepeni u zagrijanu pečnicu. Ja ću palac pečnicu na 100 stepeni. Idem poredati teglom. Nadam se da su čiste. Mislim, ovo su mi od sve krve. Malo dismrna nešto, ali to će ubit već ova vrelina. Tako da nisam ih prala. Mislim, evo čiste su šta. Žena ih je... Opravio, trebala sam ih oprati. Šta ću sad ako ih operem bezim? Šta da ih perem? Čime? Da ih malo preperem vodom. I onda će se ono sušti unutra. Evo, čisto od prašine, ali mislim. Na 100 stepeni da tegle, znači, ugrijem. A čekaj da vidimo sad ove tegle, kako zagrijem u pešnici. Kako ću ja sad njih izvati, jer ona iz pešnici je vruće. Kako zagrijem. Ne znam! Čekaj, stani, sad ćemo polako. Napravim prvo tečnost. Evo, ova mi vrije mrkvica. Mrkva vrije. Samo ćemo je malo prokuhati, neće puno kuhati. Zlugla sam se. Znači idemo, hajde, 300 ml ću staviti vode i 300 ml sirće. To je samo ml, ne uz kilogram. Evo ga litr. Evo ga 300. Znači tamo ide pola litra. Neću pola, ja ću pola, jer pola ja kilo pravim. Da, znači 300 ćemo. Kupila sam alkoholni ocat. Nov. Brand new. Evo ga. Idemo isto 300 ml. 70 grama ide ovog svega, soli. Znači ja ću sad 30 grama. E sad, kako ja u gramima da ovo? Evo, koliko je meni sad 30 grama? Izmjer, eto, aj. Imam ja vagu, sad ne vagu. Molim te Bože da mi radi vagu. Radi! Sad ćemo na vagu izmjeriti odmah. Ovo je možda teško, da vidimo koliko ovo ima. Ima 100 grama, brate. Znači, ako ovo ima 100 grama, 105, znači meni treba još 30 na ovo. Jel' tako? Mislim, kažu dvije kašike, tri kašike. Ne, nešto. Dobro se da, mislim da je ovo, evo ovako ću ja po kašikama. 116, 130, evo ga. To je dakle, nima ovako da sporedimo, će li biti to pisto? Oče, bokam, 130, evo ga, ovoliko je to. Šećera. Hej, dada ćuš samo, zapravo ne. Nije želja si rod imam više. Više sam malo dodala, ali nije puno. Od pola, znači 80, pola 30. Šta da li je šeć? Ajde. Na 133. Evo ga. 33 grama, malo više sole. I ulja bi trebala isto 30 grama. Još ću malo za sreću. Ajde, bogati, ko da mora tu gram. I idemo ulje. Wow, prava eksencija. Idemo sad vam to da prokuhamo. Gdje li još šta? Ne gdje mislim više ništa. Što mi stavim dole? Evo one se sad pasterizuju. Znači, piše da provrijemo ovu mrkvu, da provrijemo još jednom zajedno sa ovim. Ja mislim da to piše. Samo da provjerim. Mrkvu stavi da provrije pola, 1 do 2 minute, znači u ovu eksenciju. Onda da izvadim mrkvu, kao da izvadim mrkvu u te vruće tegle, da rasporedim u vruće tegle. I onda da procijedim ovu tečnost, da procijedim, što imam cijet, što ima veze ako je malo ostalo mrkvici unutra, to se procijed, kvantaž. I onda ako da zalijem, da procijedim da zalijem mrkvu. Ja šta ću, neću. Znači prokoči ovo što ostane, brate, vode i samo ću jednostavno. Baj, ba. Nisam je mogla skroz ocijet, mislim bi dvama mi je čak i ostalo mrkvi, ne mogu iz toga vaditi. Ovako ćemo je. Pa ja ocijeđam da ne bi razrijedila ovu tečnost. Ovu kiselinu zapravo. Ovo sam manju količinu napravila, čisto da vidim kako će ovo izgledati, kako će biti. Pa ćemo možda praviti opet. Znate ti ima i kiseli luk?
I to sam gledala, to je na Instagramu negdje izašlo. Nisam googlala, jednom sam vidjela kao, ju, ovo vam je super, kao ako želite za sandviče, neka youtuber isto predstavljala. Kao, jednostavno se pravi u tijegu, mislim, ja čak nijema njevoj pasterizacije ni ovoga, to je čisto da ima taj ukisavljeni luk na koju smjesu napravila i onda kao da možeš u sandviče stavljaš, mislim da je to pravo dobro. Ali hej, idemo sad sa ovim. Ove tegle još nisu ni usušle. Mene brine kako ću ih izvati odavde. Nekako ću ih sa ovim izvaditi. Uzet ću ih porijedat i onda ćemo da stavljamo ovo sve. Da li sad znači ako... Uj, sad kako ustado udahnu ovdje, znači udahnula sam ovu kiselinu. Ljudi, ovo tako jak ima kisel smrad. Oj, kad udahneš ovdje guši. Neke mu guša vajcijenci, ako kad udahneš. Ovdje guši. Evo pa će ovaj kuhat. Guš, ne možeš kako, jel normalno voda guši ovako? Ujebote, jesam basirće. Uuuu, što guši. Hajde, kuha malo. Možda sam trebala zaklopit. Kaže, pola minuti je da kuha. Želim da kuha. Ja kad sad naradi slušala, ne želim da mi prokisne. Šta ako ono, znaš da mi prokisne? Ne piše koliko trebaju bitovi dole, to me najviše brine. Trebaju da se pasterizuju. Ali sad ako će sad ne slatka da ih ovdje izvadim, jel tako? Dađ bolje ti. Ja sam sklonila ovo da više ne kuha. Ma kaki, ovo nije ni dostiglo 100 stepeni. Ja ću vati ovo, boli me briga. Boli me briga. Kaže, nemam nikakvog, znači papra nemam, grančica kopirci, imam kopra, ali neću savrati nikakav začin, ništa ne želim, možete uzakuti ju dobro. Češnjak ništa, tegle lijepo zatvorite. I obrnite ih naopačke da stoji 24 sata na kapcima. A sad koliko nasud? Pa da ono uču nasud. Ništa. Idemo da ovo sipamo sa bismilatom i uzubiletom. Evo tegle. Eto je. Pačeš smrdi pa smrdi. Završit ću, evo sad da napunim tegle, gotovo. Boga mu ovo će malo natrebit. Koliko zasmrdi, brate. Neka, Ina, idi sad tamo. Neću vam moći tri tegle napuniti. Trebala sam još, ja vidi. Još je rana tiše. Aj bježi tamo za to. Razgul. Razgul mali. Hej. Šta je stala tu? Da mi kukaš, jel? Nisam dakle ništa procijedila. Ove tečnost. Ljud, meni je svega malo, malo mi mrkve, malo mi tečnost. Može ovdje tečnost sad koliko hoćeš. Evo ga. Znači, dođe sam napunila. I idemo zatvoriti. Valjda sam dobro zatvorila. I kao okrenuti nazad. Ovako. Evo ga. Znači, tri ću tegle napunit. Boga. Vidu iz ove se nije ni voda ova iscijedla. Gle. Ko me nagovorio na ovo? Ovo nije ni vrelo, ljudi, pa vidi. Omjer mrkve i ove, kako ja zovem, eksijencije je dobar, jer evo, prikraju sam i sa mrkvom i sa eksijencijom. U suštini trebala sam samo da napravim malo više, ali evo, nema veze, napravila sam koliko ima, mislim, nije važno, ja mogu ja opet sad iskuhat, ali neću. Zato što želim da probam, da vidim da li će ovo ostati 24 sata, da vidim da li će stvarno se tu ukiseliti, da li će, šta će biti s njega, jer evo, nije ni vrelo. Nešto mi je svekrva govorila sad kao da trebam ovo da stavim u ove, kako se zove, pa da to nešto kuha. Valjda sam zatvorila, ovo nemam pojma. Evo ja sam tri tegle napravila, to jeste tri i pol. Evo ja ću staviti pola u ovu, valjda će ufati to što treba da ufati.
Da, omjer mi je dobar kiseline i mrkve. Jesam tu rekla, jesam. Jedino što malo sam napravila. Nema veze, ima koliko ima, vidjet ćemo da li će ovo biti, da li je ovo dobar recept. Ako bude dobar recept, ja ću opet napraviti, kuću ovaj put. U ovaj put ću sve ovo mrkve, dakle 2 kg mrkve i sve ove teglice i čao. Loša sam u matematici, da sam ja to izračunala mogla. Sam mogla sam izračunati po miltraži, koliko ovdje ima, evo 350 grama. I od pilke sam mogla znati da je ovo 1 kg, jel tako, ali taj cijelo vrijeme. Eto ga napravila, 4 tegle, mislim 3,5. Aj, ovi vamo jadnici je ostala. Možda sam pogriješila što nisam baš vrela, ovo sam trebala, jer ovo mi nije stajalo na vrelini, nego sam ga sklonila. Vidiš, trebala je biti vrela tečnost, vjerovatno. Jer kako mora to biti da ključa, jel tako? Ne znam, sama dajem odgovore i odgovaram, nije ni važno. Uglavnom vidjet ćemo kako će ispast do sutra, evo sutra ću vam se javiti, 24 sata da stoji. Nisam zadovoljna, ljubim vas. Ne znam, sam razočarana. Nijem pojma. Kad vidim pasterizacija, nisam dobro radila pasterizaciju, eno piše na Google kad uđete. Pasterizacija se vrši tako što se operu, osuše se, nastavljaju se mokre unutra, na 150 10 minuta ili na 100 stepeni bar 15 minuta. Ja ne znam da li sam toliko držala, jer nisam, nestrpljiva sam bila, dakle da bude pasterizovana, ali hajde povešća ovu mrku svakako. Ovaj, ali eto recimo, to je, eno, sam je ušla. To je jedan hack koji ćete vjerovatno i vi starije dame ćete sigurno na master takve komentare, to sam pogriješila. Kaže, čak i poklopce treba pasterizovati, dakle ja ih uopšte nisam ih oprala. Samo sam zatvorila. Mislim, čisto je ovo sve, žena je, mislim, oprala ovo sve. Zato i nisam vodila računa toliko o tome, jer znam da je čisto. Ali svejedno, trebala sam to možda uraditi, ovaj da pasterizujem. Ko tam sad rekao, možda da stavim sad u vrelu vodu, sad kad je ovako zatvorim, pa da stavim u vrelu vodu da kuha, ili da sad stavim u rernu. Ali, da šta ne zaznim. Kako sam fulla s ovom, znači čitam. Kaže, dobro, jako je bitno da unutra, kao da su znali da unutra nema vode. Ja izvadila, još i curla me voda, ja punila. Sreća pa sam samo 3. Stajeće mi u frižderu svakako. Fula sam tako sa ovom sterilizacijom. Znala sam da nešto ne valja, ali ne piše tamo. Ali nisam se ni potrudila da pročitam, znam da nisam. Ali eto sad ću znat. Može se dakle sterilizovati u pečnici, može se kuhanjem ovih staklenke. Pa dobro, ja bi svakako u pečnici. Ne bi ih baš kuhala, jer nijem toliko u šerpu, jel? Bitno je, kaže, da budu vrele prije nego što dođe punjenje i vidiš, ona moja voda je trebala biti vrela, ključava. Znači, bilo je potrebno da one budu vrele, ključave, tek izvađene iz rijerni, ne da se ohlade i da bude vrela ona tekućna, koja meni uopće nije bila vrela, čak mi je se i ohladila. Nije se ohladila, ali je bila van pečnice dok sam ja to, ali je bila van ringle dok sam ja to sve. Dobro, prvi put, hajde. Sad znam. Sad znam da ovo više nikad neću. Šalim se. Ono što znam, to je da me jako interesuje kako će sutra to biti. Ne da je prošlo sutra, prošlo je 4 dana, ja mislim, ono mentalno stoji. Upravo sam editovala video i skontala da moram da ga završim. Ljudi, ja ovo nisam ni dotakla. Ovo stoji kako stoji, ja sam nešto bolesna bila ovih dana, tako da nisam ni mogla uopšte da se bakćem oko videa, ali evo sad 4. dan, hajde rekao da objavim video, tako da evo moji staklinki. Kako ju ćemo otvoriti, ne znam da li ću moći pojesti minuta, ali evo hajde otvorimo zajedno ovo, da vidimo. Ovo bi trebalo sad kao pučeno, znaš. Ali ako otvorim, onda ne može da se otvori. Teško da se otvori. Ko će ga pojesti, jarane moje, ako sad ga otvorim, ko će ga pojesti? Neću ga moći pojesti, ja ne mogu ove kiselinu sad. Boga mu uvatla, pa baš sad gledam video, rekao ne mogu da vjerim koji sam ja kretin, ono, radim video, možda kiselim ovo, ne znam ni kako se kiseli. Ali ne, ja idem da kiselim. Ma brat, ovo se ne može otvoriti, znači, što znači da je da otvijemo druga ova, nema.
Možda će druga mač lakše se otvoriti. Boga mi ne može. Boga mu ufatlo ovo. Super, hajde bar ćemo uzgajati. Hajde vidimo ova. Da li ova ufatla? Budim se što ne eksplodira. Oh, jedva je otvori. E. Hajde probamo da imamo. Da li što valja ovo? Ovo kad padne u desu. Pa prekisela je nekako, ili meni sad, nije mi organizam sad baš. Dobre, dobre. Dobre, sviđa mi se. Kod tetke mi je bilo ukusnija. Ali dobre, majke mi sviđa mi se. Eto dakle, ovaj video vam je dokaz da ne morate čak i da pasterizujete. Po pravilu da bi bilo ovo sve pasterizovano. Hoda, ja moram leći, ne mogu da hodam. Uglavnom, hvala vam što ste bili tu. Vidimo se u nekom idućem videu, ko zna kad. ko zna kad. Ljubim vas puno. E, dobro, samo što sad meni nije žaldac baš za ove stvari. Probat ću definitivno, mislim, ne smijem obećat, ali voljela bi da probam da pokiselim paprike. Vidjet ću sad kad se bude zimca, pa možda ću to i to snimat. Hvala vam puno što ste bili tu i vidimo se u sljedećem videu. Do gledanja. Ćao.